Puno čuče na trice da mu se ne isplati da ovo. Thank you.
Bravo, pronađi se nam to. Preza. Dugo za. Meni, a? Bilo je 4-4, ko je zadnji zabio? Ja. Zdaj ti. Da sam zadnji dvije, ja. Onda je šešće za tebe, ajmo. Ovo je kao kad Yoda pokušava u zadnjim trenucima ovoga. Ajde, pokušava pogoditi triku, a ovo ne ulazi do toga. Jebe! Kad je primi. Kad primi kopu sa koša, onda ako se krećeš... Aj, sad šest. Osam, pet, devet. Evo, to se za mene. Evo ide trica.
7-5, jel? Ili? 7-6. Thank you.
11 0. Za tebe. Bravo. Svaka čast. Idemo još, ajde. Malo. Svaka čast. Ovo ćemo poslati, dečki imaju kaj gledat. Malo. Nemaju kaj gledat. Tako čisto.